Pobednica Ktitor Folk Lige, moram da kažem ubedljiva pobednica, svoju šampionsku titulu je potvrdila i večeras. Ona se pre nekoliko trenutaka vratila sa Tašmajdana, gde je održala svoj prvi solistički koncert pred beogradskom publikom. Stručnjaci kažu da je bilo oko 10.000 ljudi, a ona je jedno desetak puta se vraćala na bis i pevala svojim obožavacima. Ceca, tvoji prvi utisci. Ja mislim da nemam ni snage, ni toliko koncentracije da kažem jednu pravu reč za sve ovo što mi se izdešavalo zadnjih nekoliko meseci, počev od velike manifestacije Ktitor Folk Liga, deo mog velikog solističkog koncerta. Tako da su mi se za kratko vreme izdešavali toliki uspesi da prosto želim da me nekad neko uštine, da li sanjam. Ali na svu sreću to ipak nije san, to je jedna stvarnost. Mislim da je bilo vreme da publici priuštim i napravim jedan solistički koncert, a Ktitor Folk Liga mi je dala samo jednu takvu snagu da se usudim na tako nešto. Pa kukavica je nekako škakljiva tema golica svakog. Ja mislim da svako sebe prepozna u toj pesmi. U prvoj ili drugoj ulozi nije važno, ali važno je da je pesma ušla u narod, ušla im je u krv. Jedino što mogu da kažem, nadam se da će mi turneja biti uspešna, jer ovo je stvarno moja prva solistička turneja za ovih 6 godina koliko sam na estradi. I zaista volela bih da i ja budem broj jedan na estradi. Ne iz razloga da smatram sebe najboljom, nego to je, znači, svaki čovjek kad radi neki posao želi da bude dobar i uspešan u tom poslu. Zašto da ne? Zagrli me, pođi putem kuda idu kukavice, pratit će te moje oči lutavice. Žensko srce nešto poput lastavice, što vola ugine. Ajmo! Zagrli me, samo jedno čovek budi, ne laži me. Ako odeš, nikad više ne traži me. Samo napred, ne muči se, ne gledaj me. Ja odavno slutim sve. Idemo! Nisam znala da si takva kukavica. Odeš, nikad više ne traži me. Samo napred, ne muči se, ne gledaj me. Ja odam osnuti sve. Ti, kukavica, nisam znala da si takva kukavica. Oh, yeah.